Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Mila. A ja sam Pavle. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Koliko znate o žirafama? Posetili smo muzej Ive Andrića. Za kraj nedelje letnji pozorišni maraton. 22. jun slavi se kao dan žirafa. A da li ste znali da su one jedine životinje koje se rađaju sa rogovima i imaju najduži rep među sisarima? A da li si ti znao da ne postoje dve žirafe koje imaju isti raspored tačkica? Moram priznati da nisam. To znači da su one dosta slične nama ljudima, jer ne postoje ni dva potpuno ista čoveka. Ali se razlikuju od ljudi, jer njima treba samo 2 sata sna, a nama makar 6. Ja znam još jednu razliku. Žirafe ne mogu da budu pisci ili da dobiju Nobelovu nagradu. Kako ti je sad to uopšte palo na pamet? Pa u našem prvom prilogu danas saznaćemo ko je to bio Ivo Andrić. A ja se nadam da ćemo vidjeti i muzej posvećen njemu, koji se nalazi u centru Beograda. Došli smo u muzej Ive Andrića zato što je ovo pravo mesto da saznamo sve o ovoj važnoj ličnosti. Sa mnom je Ivan i on će nam reći ko je bio Ivo Andrić. Zdravo, Ivane. Zdravo, Luna. Dobrodošli u spomen muzej Ive Andrića. Ivo Andrić je bio srpski književnik i diplomata, rođen je 1892. godine u mestu Dolac, kraj Travnika. Njegova najznačajnija dela su Na Drini ćuprija, Travnička hronika, Gospođica i Prokleta Avlija. Kao istaknut književnik postao je član Kraljevske akademije nauka 1939. godine. Po čemu se Ivo Andrić razlikuje od drugih književnika? 1961. godine Ivo Andrić je dobio Nobelovu nagradu za književnost. Nobelova nagrada to je svetski poznato, renomirano priznanje koje se dodeljuje jednom godišnje. Šta se čuva u muzeju? Nakon smrti Ive Andrića 1975. godine odlukom Skupštine grada Beograda stan u kome je on živeo je pripao na upravljanje muzeju grada Beograda. Legat Ive Andrića je podeljen na 2 celine. Jedna celinu čine ulazni hol, salon i radna soba Ive Andrića. Od 2 spavaće sobe u kojima se mi sada nalazimo napravljen je muzejski prostor u kome mi vidimo ovu aktuelnu postavku. Tu je predstavljena njegova biografija, ali takođe i njegov književni put i razvoj. Hvala, Ivane. Pozivamo vas da i vi posetite muzej i da lično doživite prostor u kome je nekada živao Ivo Andrić. Za Mali dnevnik, Ivan i Luna. Zdravo! Nikako da te pitam, Mila, kad si poslednji put bila u pozorištu? Čekaj da razmislim. Mislim da je to bilo pre početka pandemije. Ali si sigurno gledala pozorišta online, u svojoj pidžami i pila čokoladno mleko. Da znaš da jesam, ali sam se uželjela pravog odlaska u pozorište, tako da jedva čekam da čujem šta nas očekuje ovog vikenda. Dečije pozorište Talija sutra otvara letnji pozorišni maraton za decu. Na velikoj letnjoj sceni Doma kulture Studentski grad u parku. Manifestacija će trajati tokom celog leta, od 11. jula do 13. septembra, a predstave za decu će se igrati subotom i nedeljom od 19 časova. Ulaz će biti besplatan, a na svaku predstavu može ući najviše 300 ljudi, jer amfiteatar ima 900 mesta, a potrebno je ispoštovati preporuke lekara i zbog virusa držati distancu. Sutra u 19 časova očekuje nas svečani defile junaka iz predstava koje će deca moći da vide tokom leta na sceni u parku. Nakon toga sledi predstava Marko u zemlji igračaka dečijeg pozorišta Hajde, obraduj dan. Sledećeg dana, u nedelju 12. jula, takođe od 19 časova, Teatar Talija odigraće predstavu Tajna bakinog tavančeta. A priča počinje kada 3 najboljih drugara na bakinom tavanu otkriju čarobni sanduk u kom je štapić koji im pomaže da ožive stare predmete, slike i instrumente. Šta se dalje dogodi saznaćete samo ako pogledate predstavu. Danas završavamo sa baletskim pozicijama koje je potrebno da znamo kad učimo osnove baleta. Jelena će nam objasniti koja je poslednja pozicija za ovu nedelju. Poslednja baletska pozicija koju učimo ove nedelje je 5. pozicija nogu. Ona se ujedno i najviše koristi u baletu. Prsti i peta su nam u istoj ravni i prsti i peta su nam u istoj ravni. Kolena su istegnuta. A
A kakvo će vreme biti za vikend, reći će nam naša koleginica Lenka. Hvala, Pavle. Za vikend će biti pravo vreme. Ako vam nije jasno šta to znači, sad ću vam objasniti. Vikend je pravo vreme za uživanje u igri i suncu. Prva nedelja u kojoj vas pozdravljamo iz novog studija Upravo je završena. a uz novi studio odlično se slažu Vaši novi video snimci u kojima nam pokazujete kako provodite svoj raspust. Budite vredni tokom vikenda i vidimo se u ponedeljak. Zdravo!